Знам како. Имам се ким. Много. И си добро размисли. Јас. Ја барем знам да размишлям за разлику од ово. Шта си река оцар ти? Ко ме удари на тварно, ще не чиниш ништа. Што се тиче клацкалици, знам како да споставим равнотежу. Говно једно мало, јебаћу ти матер за ово. Један треба да буде. Само један, седне на средину и ето решен је проблем. Запамтит ћеш ти сад ко је Вајо Ђурашинић. Готово! Готово! Готово. Ti si ovde samo dok se ne pojavi neko bolji. A jebi ga. Pojavi.